Druže Panajotoviću, dobro jutro, ako je dobro jutro, s obzirom na to da ste od ranog jutra na terenu, mi smo dobili informaciju da se ovde baš na, kod ovog mosta je izlila voda i da je poplavila neka domaćinstva. Vi ste do malo čas bili ovde, situacija nije takva kakvu smo je čuli. Pa ja sam došao na istu informaciju, došli smo da vidimo šta možemo da pomognemo, ako treba se pomogne nešto, da angažujemo naše javno preduzeće i vodovode i komunalac, ali vidite samo da je tačno da je voda došla, ali nije napravila nikakvu štetu ovde, što mi vidimo sad za ovde. Svuda je, za celu teritoriju grada Pirota je došlo do povećanja vodostaja, jer kiša pada 48 sata, pada oko 40 litara. Dobili smo zvanične informacije o 40 litara u Pirotu, 44 u Dimitrovgradu, dakle dolazi na ovamo, i 40 u Babušnici. A bilo je problem u tom što je pala tako, ali dva dana pre toga je pao sneg. Da. U Staroj Planini je sneg bio oko 30 cm, evo u Cerovi je bio 20 cm u selu, a gore je bilo više. Odjednom se to topi i zbog toga se dolazi do povećava ovih bujičnih voda. Znači svuda je povećena i Temštica i Visočica i Nišava, videli ste sami, ali očekujem, shodno ono što znamo, meteorološka prognoza, da se to danas malo... Danas se smiruje vreme. I normalno očekujemo da se normalno, da se i vodotoci smire, da se smanjimo. Obišli ste ove druge, da tako kažem, mesta gde je obično Rogoz, Bistrica, Kostorska reka, kakva je situacija tamo? Pa verovali da ne, mi smo celu noć obilazili to. Da? Celu noć smo bili dežurni, ja i Savo kao članovi štaba, on je sad otišao prema gore, prema Prčevcu, da ona da vidi, pogleda na kanal u Gradašnicu. Da, Gradašnicu, da vidimo šta se dešava gore. Čujemo da i gore da ima povećanje vodostaja. Ja sam snimio Gradašnicu, nivo nije veliko. Da, svude je povećan vodostaj, normalno. I ponovo kažem, bilo je noće sa oko 1 sat problem, da, ako se poveća padavine, onda bi stvarno imali problem u gradu. Naravno to Bistrica koja se skuplja sve moguće kanale i dolazi tamo. I videli ste sami danas da je to stvarno povećeno tamo, ali na našu sreću, daj Bože da bude kako treba. Nigde da, nije bilo incidenata, izlivanja, ne. Osim ovog, evo tu je malo voda izašla, ali to je zemljište koje nije upotrebljivo, pa ja bih trebalo. Nije izašla voda, to su ove slivovi sa puta, od ovog što idu. To je bilo malo, ali vidimo i sami da se voda povlači pomalo. Da. Reci mi, mehanizacija za reagovanje vodovod, komunala, sve je spremno? Pa mi uvek smo spremni, mi čim dobijemo onaj meteorološki alarm od hidrometeorološkog zavoda, mi obaveštavamo i vodovod i komunalac, tako da i oni moraju da imaju svoje dežurne ekipe, sad normalno sa mehanizacijom. Mi nemamo mehanizaciju, mi možemo samo da alarmiramo, da tražimo od naših javnog preduzeća da se to vrati. Nigde niko nije noćas reagovao jer nije bilo potrebno? Niko ništa, evo tu mi smo dostupni stalno i bićemo dostupni normalno celog dana i sutra i nadamo se da proteknemo kako bilo do sada. Bićemo na vezi, hvala vam lepo. Hvala vam. E, to je tu. Ali pa išlo, vidi se i batude, stvarno. Voda i kad pada, kako spođe, ovo je stara plajena. Ali gdje da, ja ne vidim ove stvarno, ne zovu. Gdje si se? Normalno. Pa ne, ja sam dobio informaciju, navodno ovamo poplava. Pa ja sam dobio, za to sam i došao. A? Pa ja sam to, tako sam... Ne, ali da li se povukla voda ili šta? Pa nije, onda bi se poznavalo. Možda je bilo malo strah, možda je bilo. Da. Možda ima neki podobodnicu dole, pored